Dragi gledaoci, dobroveče i dobrodošli. Dobrodošli u novo specijal izdanje emisije Specijal intervju. Kako sam i sinoć rekao, specijal posvećen 28. po redu Leskovačkoj roštiljadi. Ova emisija, pored toga što je specijal, nije specijal da moji gosti budu velike zvezde estrade, već kako ste to navikli u svakoj emisiji. I večeras je moj gost velika zvezda naše estrade, pevač i frontman najboljeg, najpopularnijeg, najtraženijeg benda u Srbiji koji ređa samo hitove, uspešna karijera još od 2002. godine, a kako da ne budu kada su oni zapravo naši svetski, a zapravo naši Leskovčani, i eto, moram biti lokal patriota. Na moje veliko zadovoljstvo je, kao što sam rekao, pevač i frontman grupe koga i svi mi obožavamo, jer on je dobro peva, dobro izgleda, uvek onako šalje neku pozitivnu energiju da se čovek oraspoloži i kada mu je tužno. Na moje ogromno zadovoljstvo ponoviću večeras pored mene pevač i frontman grupe Tropiko benda Aleksandar Cvetković, Sale. Sale, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, Dušane, još jedan pozdrav svim gledalcima i hvala ti na ovako lepoj najavi. Imate pozdrav od svih drugara iz benda. Hvala ti puno i tebi na izdvojenom vremenu. Večeras mi smo zapravo u emisiji specijal zato što večeras ti i Tropiko band nastupate na Roštiljijadi, na svačije zadovoljstvo. Meni je stvarno iskreno drago da smo i ove godine da se družimo sa našim sugrađanima, jer znamo da je najbolja, najbliža srcu u stvari publika generalno, bez da se bilo ko naljuti, u svom rodnom gradu. Tako da kad smo ovde, onda znamo da smo kući, znamo da možemo dobro da pojedemo, da će se fino brinuti u nama. Jeste vi zapravo naši? Tako je, upravo to. Mi smo ovde naši, kako da kažem. Sale, dva meseca, hiljade nastupa, hiljade ljudi, letnja turneja širom regiona, bio je odmor, kratki odmor, kratki ali slatki, i onda... Kratko trajemo. I onda krećete u nove pobede, baš ovde u Leskovcu. Pa nekako je to još super satisfakcija, zato što svako od nas, verujem da je u toku odmora razmišlja malo i o poslu, bez obzira što je odmor, mi kad se odmaramo, ipak moramo malo da budemo u stanju pripravnosti, svakako. Tako da, drago mi je da je pre par godina isto bio sličan početak, čini mi se da je možda bio neki kasniji datum, ali evo, danas je 1. septembar, ja sam danas iskoristio priliku da se prošetam malo do Barija, do Brane, do Vučija, do hidroelektrane, bio sam i Đokinim virovima, sve sam nešto obavio danas za vrlo kratko vreme i mnogo mi je drago da sam kod kuće za 1. septembar, dan polaska u školu. Tako da, eto, đaci posle školu, mi posle odmora imamo prvi nastup u našem gradu, tako da smo stvarno, što se tiče toga, sretni i zadovoljni. Očekujem i verujem da će publika večeras biti uz nas od početka do kraja, punih 2 sata programa koliko koncert traje, tako da očekuje nas stvarno lepo druženje vrlo uskoro. A pre leta, pre odmora i pre turneje ste vi nama spremili dva dobra hita, to su Haluciniram nešto brže i Ako ti je do mene, neka balada koja je prvo izašla pa onda Haluciniram, snimano Haluciniram u Crnoj Gori na plus 50, kako si izdržao? Kako sam morao. Kako sam morao, tako sam izdržao. No dobro, mi smo ekipa koja postoji nekih 15-ak godina, tako da nama nije stvarno teško da snimamo spotove, a zato što to radimo stvarno sa uživanjem i volimo naš posao i naš poziv, tako da nam nije bilo teško i na 50 stepeni nije nam bilo teško da snimamo i Misliću na tebe na minus 30, tako da nekako, i ono moje je u stvari zapravo bilo na nekih plus 40. Isto, ali ovo je drugačiji feeling kad si na moru. Ako ti je do mene, snimali smo u Americi, snimali smo u Nevadi i na još jednom mestu. Prvog dana snimanja bilo je baš hladno, drugog dana snimanja bilo je baš toplo, iako je bio decembar i repustinja. Tako da, eto, mi smo se potrudili da stvarno te dve pesme koje smo izdali prvenstveno su se dopale nama, pa onda ljudima. I jako je dobar odziv, ljudi ih pevaju, vole. Mi, što se tiče nas, eto, radili smo najbolje što smo znali i umeli u tom trenutku. Pred nama je novi album, pred nama su nove pesme, novi spotovi, ali ostavljam tebi za pitanje. Kada nas očekuje, eto, to nadovezat ću se. Pa evo, mi smo krenuli sa svirkama, ali još nismo ušli u studio. To jest, ja sam otpevao negde pola albuma, Marko je završio negde pola aranžmana, tako da, evo, kada se budemo vratili, čeka nas
nova turna, nova garnitura, što bi rekao Čika Migi. Imamo stvarno dosta posla i treba nam puno vremena za sve to sada, ali Bože moj, kao i svake godine, kao i svaki krug koji je novi krug, mi ulazimo sretni, rasterećeni, nasmejani u novi album, šesti album studijski po redu, tako da mislim da će biti jedan singl, pa onda, onda i ceo album. U septembru singl ili kad? To mogu da ti ja na Instagramu za dva dana kad se budem vratio u Beograd. Mi se još nismo ljudski videli onako, jer smo se svi skupili pre nekih dva sata. Kada govorimo o albumu, da li će onako biti, znamo da će biti nešto potpuno i drugačije do sada što ste snimali, spotovi, sve pesme bit će ekranizovane? Stvarno ne znam, što se tiče spotova. Što je bilo na prethodnih? Pa bilo je prethodnih albuma, da, ovog puta za sada, što se tiče pesama, nekako smo uspeli da zadržimo tropiko formu i sve ono što krasi ovaj naš divni bend. A što se tiče ostalih pesama koje budu dolazile, eto tu smo sada već u dvoumljenju, troumljenju i već koliko nas ima, ne znam nekako se izgovara. Tako da se dogovaramo i vidjet ćemo, iskreno spremamo, zreli smo za IHH i godine od samog početka i od prvog albuma, pa zreli čak i od prošlog albuma, prošle dve godine. Senzibiliteti su nam isti, energije su nam iste, želje su nam iste, da budemo tu za publiku i da damo sve od sebe, naravno. Nadam se da će publika prihvatiti eto i ovo što mi upravo sada radimo i što ćemo raditi u narednih par meseci, pa do samog izlaska albuma i do spotova i do svega. Rano je, kažem, da pričamo svemu tome, zato što još nismo iskonkretizovali sve stvari, ali eto, ubrzo ćemo i to znati. Jer ekipa Tropico koja je najbolja ne treba menjati, treba nastaviti samo dalje. Tako je, upravo to. Znači, čekamo single i album u septembru. Moram da se vratim pa nekih godina unazad. Ti si naša velika zvezda i zvezda Tropika, ali pevanje onako je došlo odjednom da se ti baviš pevanjem. Prvo je to bio bubanj i kako tako, eto, da li si znao da će sve biti ovako kako jest? Mislim da niko ne zna šta ga čeka sutra, kad bi neko znao, onda bi se zvao vidovnjak. Ja nisam vidovnjak i u tom trenutku nisam imao ni predstavu, niti neku preveliku želju, ja sam samo bio dete koje je htelo da... Svira bubnjeve. Da, prvenstveno da svoj dar podeli sa drugima kroz bubnjeve, onda kad sam završio sa tom etapom života, onda sam prešao na pevanje, meni je tata se isto bavio pevanjem. Tako da mi je on negdje rekao kao, ma šta će ti bubanj kao uzmi, pa lakše je da pevaš ovo dok sklopiš, dok se svašta nešto trebaš da završiš, a ovako si tu i ti si kao super momak za to. Ja mu njemu kažem super, okej, važi. I tako je krenulo zapravo. Bilo je tu par starih, doduše tatinih prijatelja koji su mene lično u tom trenutku mi davali savete i usmeravali ka nekim stvarima koje su meni mnogo značilo tada u tom trenutku, ali kažem ti ponovo, kad bi svi znali šta nas čeka sutra, mnogo bi bilo lakše u životu. I od tada, mislim, nekoliko godina kasnije, tačnije 2002. je Tropico nastao. Zanimljivo ime, odjednom je Džaja rekao, ili ti Džaja za Madeusa na nastup. Kako vas predstavljam, ja sam mu rekao Tropico i to je bilo to. To je zbog onog filma? Zbog filma Tri palme za dve bitne kirjevice, upravo to, Dubravka Mijatović. Mi smo došli tek što smo došli u grad i nismo uopšte ni razmišljali na taj način, kao bilo nas troje, Marija, ja i Marko i Glupo da se zovete tako? To je to, kao. Maja, Marija. Jest. I on, pa morate da imate neko ime, pa kao neka bude Tropico i eto od tog dana pa do sada. Mi smo pod istim imenom, nismo se menjali. I Tropico ima hitove, zaista, za uvek tvoj, mislit ću na tebe nekako, eto ja ću lično izvojiti te dve jer su... Samo pucaj. Jer su zaista onako meni najdraže, naravno, tu su i ostali vaši hitovi. Vi onako imate i šaljive pesme, u smislu šaljive pesme kao što su Ćao Bela, Pusti ritem na Pinkovom festivalu i Za dlaku, pa imate onako balade, a i imate ovako hitove baš sa nekom jačinom teksta, na to mislim i kako doći do svega toga i kako napraviti selekciju za sve. Pa to su koraci koje smo mi pravili u prošlosti i koji su se ispostavili da su jako pozitivni za nas, a samim tim i za publiku, što imaju mogućnost da čuju ono što smo mi uradili, naravno. Ali eto, nekako su sve kockice sklopile, generalno kada smo birali svaku pesmu, negde smo
negde smo imali u glavi šta radimo, naravno, i na koji ćemo način to da predstavimo u publici. Što se tiče tih pesama koje si nabrojao, i Ćao Bela, i Pusti ritam, koja je imala, da kažem, pozitivan vrlo karakter, kao što je i sam tekst pesme, do pesme Za dlaku, gde smo mi sa našim prijateljem Vukom Kostićem, sa kojim smo sarađivali ranije, gde se on pojavljivao kao glumac u spotu za pesmu Misleću na tebe. Nastavili saradnju, naravno, kroz pesmu Onu moju, za koju je on isto režirao i radio. I onda, zapravo, pesma Za dlaku je bila fora da bi mogli da napravimo spot koji je takav, da. I jednostavno, neke stvari u životu koje radimo, stvarno ne radimo zbog sad nekog konkretnog uspeha, i niko od nas ne može da garantuje, kao što smo malo pre pričali o budućnosti, takođe ne može niko tebi da garantuje da će nešto što ti snimiš sutradan biti nešto veliko, ogromno, možda neki hit ili mega hit ili ne znam šta. To je jednostavno, to se desi kad se poklope energije ljudi, u ovom slučaju kod nas svih unutar Tropico benda, a plus na to i Vukova ova energija koja je, i znanje naravno pre svega, koja je stvarno ogromno i veliko, dobijete takav proizvod koji jednostavno ili volite ili ne volite. Nema sredine, ali to je to. Da, a pored vaših hitova, svih, da kažem, vi imate i duete sa velikim zvezdama naše strade, eto, sa Acom Pejovićem, sa Dženanom, sa Cecom, i svaka pesma ima neku težinu, jačinu i hit. Hvala ti na tome. To su pre svega naši veliki prijatelji, sve ljude koje si pomenuo. Svima smo stupili u kontakt i u priču potpuno spontano i potpuno, eto, nekako plansko-neplanski. Doduše, eto, sa Dženanom smo, tu je negde Braja krstio tu pesmu, Veruj brato svome, zato što je on u tom trenutku radio kompozicije i za nas i za Dženana Lončarevića. To je bilo posle njegove pesme Putnička. Ne mogu da se ja setim tačno u tom trenutku šta smo mi imali od pesama, ali jednostavno, eto, mi smo se isprijateljili i krenulo nas je jako dobro. Snimili smo spot za pesmu koja je stvarno bila uspešna i koja traje i dan danas. Sa Acom Pejovićem smo prijatelji od prvog dana našeg boravka u Beogradu, poznajemo se, eto, punih 15 godina, a sa Svetlanom se isto poznajemo jako dugo i jako smo dobri prijatelji. Lako smo se našli i sa energijama. Ceca je i svi ovi ljudi koje smo nabrali su stvarno veliki profesionalci, kako u studiju, tako i na nastupima, gde svako od nas može njih da sluša i da vidi. Oni su već dokazani ljudi. Tako da, eto, nama je, verujem i njima, sigurno sam, negde zadovoljstvo što imamo jedni drugi i što imamo tako lepe pesme iza nas. Ti si u poslednjoj, da kažemo do sada, trećoj sezoni Pinkovih zvezdica bio jedan od članova žirija, pored Sergija, Jelene, Goce i Leontine, i nekako ti si bio najblaži, eto, ako može tako da se kaže, najopušteniji, a opet si znao da ukažeš svakom detetu gde nešto nije bilo kako treba. I kako si se ti snašao i kakav je osjećaj i odgovornost ocenjivati mladu decu zapravo, koja fantastično pevaju? Pa meni je pre svega bilo stvarno jako drago da se nalazim u takvom jednom programu sa mojim dragim kolegama koje si sada pomenuo, sa Sergijom, sa Jelenom i sa Gocom i sa Leontinom. To su stvarno jedni predivni ljudi koji baš vode računa, koji su vodili računa tokom svih ovih sezona, osim Sergija koji je došao kad i ja na kraju. Ja sam doduše imao i pola druge sezone realno, ali i već sam nešto malo više znao nego Sergej. Ali za mene je jedno iskustvo koje je bilo stvarno fantastično, gde sam doživeo da vidim da dete od 7 ili 8 godina može da ti natera suze u oči, bol u kostima i da ti bude, eto, onako da ti bude mnogo lepo. To su stvarno trenuci koji su nezaboravni. Nama je sigurno drugačije nego ljudima koji to posmatraju i slušaju kraj malih ekrana, jer je potpuno drugačiji doživljaj kada si tamo u momentu, kada ljudi u lajvu, kada ljudi to, kada ta deca predivna to izvode i daju sve od sebe, sve ono što su naučili, a toliko su dobri, a mogu da zamislim tek šta ih tek čeka u životu i koliko pojedinci mogu i imaju priliku da napreduju i da sebe možda stvarno vinu do nekih želja njihovih koji oni žele sada u njihovim malim glavicama. Verujem da će to i da se ostvari, nadam se iskreno.
Gledali smo te u Zvezdicama, ali smo i Tropico Band gledali 5. novembra 2013. u Sava Centru i 16. aprila 2016. u Areni. Da li, u Beogradskoj Areni, da li je u planu negde ili u pripremi možda treći koncert solistički i gde i kada? Pa u planu jeste, u planu je solistički koncert u Makedoniji u hali Boris Trajkovski, da ne pogrešim. U oktobru mesecu, eto, to je nešto o čemu smo najskorije mi razgovarali, tako da iskreno se nadam da ćemo stvarno moći da se družimo i sa našom publikom iz Makedonije, zato što smo često imamo nastupe dole i oni su, znate već, vi sami, isti kao mi ili skočili. Sale, hvala ti puno na vremenu. Ti i ja idemo na glavni stage gde će Tropico zapaliti Leskovac. Hvala ti puno. Hvala tebi. Dragi moji, to bi bilo to. Do gledanja. Koga čekamo večeras da čujem? Ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak i evo ga petak 22:30. I šta slušamo? Ćao Bela! Zauvek tvoj! Misliću na tebe i koje još hitove da čujem? Jedan, dva, tri. Aplauz da čujem, ajmo. Za koji minut spektakl godine i večeri Tropico Band, idemo! Dok snovi mi se ruše i znaš da ljubi je kraj. Umire sve u meni, a ti nisam, ne gubiš sjaj. U tvom ledu gorim i mrzim što te volim, kako da pomirim se s tim.
sreća me varala drugi. A sam joj više sa njom i u porazu bom, tvoju ranjenu suju probudi. Zar ti što za njemu van ne znaš, zar ti moja duša nemaš, lez dono mi čako po crveni, to si ti da suriš sa do meni. Zar ti što za ljubav ne znaš, zar ti moja duša nemaš, lez dono mi čako po crveni, to si ti da suriš sa do meni. Dobra je da se preboli, da sam bolje sam ja, da i uvijek znam, da bez tebe ne volim, ne volim. Zar ti, što se ljubav ne znaš, zar ti, koja duša nemaš, bez dono mi čarno pocrveni, ko si ti da sudiš sa do meni. Zar ti, što se ljubav ne znaš, zar ti, koja duša nemaš, bez dono mi čarno crveni, da si ti da suju sa do meni. Ko si ti da sudiš sa do meni?